Dragi ljudi, dobar dan i dobrodošli na moj kanal. Danas je jedna jako zanimljiva tema, nekako sam baš njome inspirisana i želela sam eto sa svima vama da podelim taj moj ugao gledanja i shvatanja i kako da zapravo vi u vašem životu lakše dopuštate neke stvari za sebe i svoj život, lakše dođete do nekog rešenja, ne mora sve uvek da bude tako teško, zapravo kada shvatite ovo, i kad malo uvežbate to, vidjet ćete da neke stvari, većina zapravo stvari može da teče mnogo lakše, ali ajde da sad na tom nekom vašem početku, da će one teći sve lakše i lakše. Dakle, nećemo odjednom, ne znam ni ja šta postići, ali ćemo postići korak po korak. Ono što je mene jako inspirisalo da se ovim pozabavim, da ovo shvatim, jeste to što sam videla da ja u mom životu imam situacije gde mnogo brzam i to su, sigurno ćete se prepoznati, pričat ću ja posle nakon ovoga i o rešenju, dakle šta je energija rešenja i kako da lakše dođete do nekog rešenja koje je dobro, koje ne samo kao dobit ću to rešenje, nego da to rešenje, to je ključno što želim da razumete u ovom videu, da to rešenje bude dobro za vas. Da to rešenje bude možda čak i bolje nego što ste prvobitno mislili da će se to rešiti. E, to želim da ukopčate. Ja to imam u svom iskustvu i toliko puta sam to doživala, pa želim da i vama pomognem kako da i vi to doživite, shvatajući ovo o čemu ću vam pričati. Ali prvo želim da pređem ovaj deo, zato što se nekako, onako sličan je, lepo se može povezati sa tim da shvatite i taj deo kada ovo razumete. Recimo da u vašem životu imate taj impuls da negde požurite ili možda mislite u sebi, joj, da li ću stići. To je isto sve vezano uz užurbanost. Uz to, ako ne stignem, ako to danas ne uradim ili ako to ne stignem za mjesec dana, ono, svet će stati, ja ću biti kriva ili kriv, ja ću biti kriva pa što se to zbog mene nije tako dogodilo, stvarno. Dakle, vi možete imati različite misli na tom polju koje vas zapravo sputavaju i onda i osjećate u svom telu užurbanost, da sve moram ili da ništa neću stići, ni ono što želim neću stići i tako dalje. A ja želim da se setite, zapravo ja sam morala jednom da se setim, i da pogledamo neke mudrije ljude, mislim na starije ljude, ali one koji usput nisu postali besni na svet, nisu postali ogorčeni, nego su postali, iako su imali situacije koje su im se i događale kao i svima nama, samo što se njima dogodilo mnogo više jer već imaju određen nivo godina, ali mislim na one koji usput nisu postali ozlojeđeni, besni na život, svet ili ne znam šta, nego su postali mudri i onda vam često kažu, na primjer, kad vi nešto želite u životu ili nešto da promenite, da ostvarite, da poboljšate za svoj život i šta god da je to u životu, bilo da želite novi posao ili neku promenu ili ljubav, kao da nađem partnera, kako god, i onda će vam ti mudri ljudi reći nemoj da žuriš. Znaš, ono, kad vam često ljudi, ono, baš onako osjetite i tu njihovu lepu energiju kad kažu hej, nemoj da žuriš. Ono je kao onaj koji ne žuri, zapravo sve stiže. Meni je dugo, dugo zaista trebalo da shvatim poruku te mudrosti. Kaže, ne žuri, a sve stiže. Ono, trebalo je stvarno da mi se onako skine. Ja sam stalno bila, žela sam da budem i dobar sportista i bila sam. Žela sam da budem i dobra, ajde, tada je bila sportska gimnazija i stvarno sam bila dobra. Usput da i treniram, da budem i dobar učenik i da budem dobra rukometašica. I što je najjače od svega, ja jesam uspevala. Onda kad sam otišla na fakultet, da budem odlična, da sve ispite dajem u roku i tako dalje. Dok ja na nekoj godini, onako, ne znam da li je to bila, pa nije bila prva, to sigurno, ali druga, treća, već sam ja shvatila, tada sam zapravo ja i krenula sa dubokim radom na sebi, jer su bile, pričala sam ranije u videima, imala sam mnoge teške situacije, pa me to navelo da shvatim ovo, život ne mora ovako da izgleda, nešto Marija nisi naučila dobro, hajde kao da vidimo kako možeš drugačije. Ali ja sam na tom fakultetu do te druge, treće godine isto stalno jurila.
I onda sam ja shvatila, čekaj, ako ovaj ispit, vi ovo možete primijeniti na bilo šta, ako ovaj ispit ne dam, ne znam, sada u januaru, tu je februar, tu je mart, tu je april. Koga briga u ostalom? Svakako ću ga dati jer želim da ga dam. Svakako ću naučiti jer želim. Razumete o čemu se radi? Ali ako striktno zacrtam da to mora biti u januaru, ja ću se grozno osjećati ako to ne bude u januaru. Vi primenite na bilo šta. Grozno ćete se osjećati ako ne dađete posao sutra ili za mjesec dana. Grozno ćete se osjećati ako vam ne povećaju platu u narednom periodu. Grozno ćete se osjećati ako vam ne stiže partner u životu. Ili ako vas je neko odbio, grozno ćete se osjećati jer vi mislite ja sam kriv ono što me ta osoba odbila. Dok ne shvatite da su to misli. Užurbane misli koje vas zapravo i odvajaju od onoga što više možete postići lakoćom. Na primjeru tog ispita učim, uživam sada koliko mogu, dajem od sebe najbolje što mogu. Ako ga položim, super, ako ga ne položim, položit ću ga, ne znam, u aprilu, ne moram čak ni u februaru, se zavisi kako su oni meseci išli i kako smo mogli da polažemo. Kasnije, posle sam ja isto, jurila sam i za poslovima, sećam se kad je trebalo, ja vam pričam svoje primjere da kod sebe prepoznate nivoe vaše užurbanosti i da apsolutno to uočite, jer da bi vam došlo rešenje, o kojoj ćemo pričati posle, vi morate shvatiti da rešenje ne dolazi na užurbanost. Ali prvo ovakve stvari kod sebe morate prepoznati. Pa sam žurila za poslove, pa sećam se kad je knjiga trebala da mi izađe u jednom periodu, i to često pričam i ženama koje me često pitaju za to, ko prosto želi da izda knjigu, ono kako ću, šta ću, gde ću, zovi ovde, šalji ovo, ovde, ono. A kad sam rekla, ono, jer ja to želim, ono, želela sam svim srcem. I sad mi se javlja ta onako osjećaj u telu, predivan, kad se toga setim, a tek sam bila na samom početku. I to vi sebe pitate šta god da vi želite, jer ti to želiš, obratite se sebi, želim. A da ti želiš da se namučiš da do toga nečega dođeš? Pa sigurno ne želiš. Onda sam ja sebi isto tako pitala. Marija, ti ne želiš da se namučiš oko toga. Ti ne moraš da živiš u onom uverenju koje nam je godinama sugerisano. Biće teško, sve što započneš je teško, sve je preteško, biće dosta prepreka, pašćeš i ko zna šta sve. Ja sam rekla, ja stvarno ne želim to da osjećam i da u tom osjećanju budem. Hajde da popuštam te kočnice, da uživam u danu, u trenutku, u onome što mi se sada dešava i da mi polako dođe rešenje u vidu toga da je da dođe izdavač, da je knjiga izdata, da mi neko odgovori na mail ili da me neko pozove ili kako god. Dakle, ne moram ja da se bavim time kada i kako će to rešenje tačno za mene da se pojavi. Jer to su samo naše misli dok ih ne osvestimo. Dakle, kada, kako, to sam i ranije pričala na kanalu, udaljava vas od tog željenog ishoda. A ono kad uđete u stanje smirenosti, to je suprotno od ove užurbanosti, stanje smirenosti je ono kao, ne moram da znam kako, doći će mi. Ne moram da znam sve puteve, doći će mi. Ako pratite moj Instagram, tamo sam skoro podelila, tako mi je misao kad dođe, ja vam odmah bacim na Instagram. Ne moram da vi, nešto poput, ne moram da vidim sve puteve, kao onaj put koji mi je potreban, pa sam napisala, put mi se stvara. On se za mene stvara. Dakle, ako se on za mene stvara, do toga nečega što ja želim, to znači da ja ne vidim ceo put. Jer se on stvara, ide tamo, vamo, pa pravo, pa levo, pa desno, razumete? A ako vi žurite da vidite sve na tom putu i ko su ti ljudi koji će vam pomoći i ko su ti ljudi koji ćete sresti i ko je taj partner koji će vas voleti i ne znam ni ja šta, ako ste u užurbanosti, vi kočite da se taj put lakše za vas odmota do onoga što vam je zaista potrebno. Tako da ako vam zaista pomogne ova misao da je osvestite i krenete naravno da je primenjujete kod sebe u životu, ne žuri, a sve stiže. Znate, onaj čovjek koji stalno žuri da bi nešto postigao, on i postiže. Ja sam ranije postizala, ali je ključno, ne osjeća se dovoljno dobro.
nema dovoljno elana, nema dovoljno energije da osvesti da je u tome uspeo, nego ide na sledeći cilj, na sledeći ispit, na sledeći nivo prihoda, na ne znam šta, a zaboravi da uživa u procesu i osjeća se užurbano, a kada se osjećamo užurbano, zapravo ono što stoji iza toga jeste da negde u sebi nekako verujemo da postoji neki nedostatak. I ako sam ja stalno užurban, ja sam stalno u nedostatku. Ja stalno mislim da mi nešto manjka i da nešto neću stići. Kao kad žena, recimo, uzme to baš i na radionici, sad za žene pojašnjavam. Kad žena stalno misli da ona sve mora i da je sve na njenim leđima i da ona sve mora da završi, ona je u stanju užurbanosti i ona ne dopušta sebi ono što je potrebno. A kad im ja kažem, žena kad dopušta, ona dopušta. I kad joj to klikne, kako mogu da opustim? Kako mogu ovo da uradim drugačije? Šta mogu da izbacim iz svog rasporeda? Kome ću reći ne zato što stvarno tamo ne želim da idem ili ne želim to da budem? I tako, naravno, postoje mnoge, mnoge stvari koje im u tome pomože. I ona kad pomalo sebi sve više opušta se u tome što radi, ona i više dopušta. Zato što ona shvati da je ranije iz te silne užurbanosti, da nešto mora, ona je dobijala manje u životu. Jer čim osjećaš nemanje nečega ili neki nedostatak, život se tako i manifestuje da ti ukaže da to osjećaš. I naravno to s jedne strane može biti dobra vest, jer nam upravo pomaže da to promenimo. I sada pređem, ovo mi je naravno pomoglo da shvatite ovaj drugi deo koji sam želela samo da podelim, a to je vezano za rešenje. Pazite ovo. Mnogi ljudi kažu kako ću se ja osjećati dobro kada mi to nije stiglo, kada tog rešenja nema na vidiku, kada, znaš, nisam to dobila, nisam to dobio, nisu mi to javili, ne vidim načina, ne vidim priliku, nema novca, nečega. Dakle, kada mi to rešenje nije došlo, ja se ne mogu osjećati dobro kada mi rešenje nije došlo. Ali, pazite ovo, ali kako da vam dođe to neko rešenje ako ne nađete način da se osjetite bar malo bolje? Bar malo bolje. Jer malo po malo, sećate se, o tome sam vam pričala, čini veliko. Ne možete odjednom da napravite ne znam kakav skok. Odjednom se vi, ne znam, osjećate famozno i osjećate ovde u srcu, ma rešenje mi je tu iza vrata. Ne, to se postiže vežbom. Dakle, to neko rešenje je nešto dobro. A vi se ne osjećate dobro. Dakle, vi ste ovde, a rešenje, to neko bilo koje, za bilo koji životni segment je ovde. Vi mu ne možete ni blizu. Udaljeni ste jako, jer ne nalazite ni jedan efikasan način da u ovom sada trenutku se osjetite bolje. Pa često to bude jedan od načina, ta užurbanost, daj brzo to da rešim. Mnogi ljudi žive u tome. Recimo, ajde recimo da uzmemo primjer, desi vam se neka nezgoda. Neka nezgoda na putu, ne znam, možda slupate auto ili možda vam neko javi da treba da iskeširate još nešto što niste planirali ili vam dođe neki račun koji ne znate ni kad ste potrošili te minute. Može biti bilo koja životna situacija jer mi živimo u fizičkom svetu. I vi krenete užurbano da to rešite. Onako sa energije, jao, to mora odmah da se dogodi. I to rešenje koje inače bi moglo da vam dođe, vi se od njega udaljite zato što gledate što pre to da rešite, ali sa načinom, ako to ne rešim, bit će grozno, bit će još gore i ko zna šta. Dok ne shvatite da je ovde rešenje i da vi prihvatite, recimo, desila mi se ta situacija, ok, taj račun se podigao, ne znam kako, ali ne moram da znam, ko zna, možda mi dođe nešto baš bolje zbog toga. I tako nekim mislima i nekim novim osjećanjima, kada biste vi sebi pomogli da smanjite užurbanost, da smanjite tenziju, a da povećate ljubav i razumevanje, vi biste bili bliži tom rešenju koje može da se dogodi još bolje za vas. Recimo da dođe neko i da vam preporuči neki deo, da ga možda platite manje, ili da vam neko da neku preporuku nekog čoveka koji će to da vam reši, a vi nikad niste ni znali da taj čovjek uopšte postoji, ali nekoga poznaje.
kada ste vi na toj dobroj energiji shvatanja, razumevanja, prihvatanja, ok, dogodilo se, gledam šta me dobro čeka baš zbog ovoga, možda se tu nešto krije, vi se približavate tom rešenju koje može biti prekrasno za vas, čak vi ne možete ni da zamislite kako se to baš tako dogodilo. Dođe vam neki novac, neočekivani, bilo šta, može biti bilo koji način. Dakle, tada biste bili bliži rešenju. I tada biste zapravo i manifestovali mnogo bolje od onoga da ste užurbani, rasejani i da trčite da ono od ujutru do uveče rešite sve žive stvari, jer ako vi to ne rešite, niko drugi to neće da reši. Ali morate pomoći sebi da je to zapravo stari program koji vas cedi, koji vas muči u životu i kada ga prepoznate možete odlučiti da li želite to da promenite. Jer ako želite bolji, kvalitetniji život, ispunjeniji, drugačiji i bolja rešenja za svoj život, tako već danas treba da mislite na neki način, da se osjećate bar malo bolje i da postupate naravno drugačije, da se ne ponašate isto, a da očekujete neki drugačiji rezultat, nego upravo suprotno. Eto, nadam se da će ovo pomoći, mnogo mi je bilo važno da vam ovo snimim, tako da pišite mi recimo i u komentaru kako vam je pomoglo ili možda da ste nešto rešili pa nekom drugom pomognete kada ste zapravo se prebacili iz nekog stanja nedovoljnosti, a prešli u dovoljnost i onda vam je zapravo i to rešenje vas pronašlo mnogo bolje nego što bi vas inače pronašlo ili možda čak i ne bi pronašlo jer jednostavno ne bi našlo put do vas. I ono što sam želela da vam kažem za kraj, jeste da sada 7. maja počinje moja radionica, i vjerovatno znate, ali za one koji nisu vidjeli na Instagramu ili na YouTube-u, počinje radionica za žene, druga grupa počinje. Prijave će biti moguće do 10. maja, a već 7. ja otvaram grupu i ubacujem ljude, tako da do 10. maja možete da se prijavite. Postoji sada sjajna ponuda, cijena radionice je niža, tako da možete i to da iskoristite. I ono, vidjet ćete vi ispod u opisu videa koje su teme radionice, ali ono što sam žela da vam kažem jeste da radionica sadrži i dva bonusa. Prvi bonus u sve teme koje prolazimo jeste da ćete dobiti lekcije o energiji, o jasnoći, o lakoći zapravo manifestovanja. Kako da lakše manifestujete za sebe i svoj život, to je prvi bonus. Drugi bonus, nešto što mi se nekako javilo onako kao ideja i to mi se nije javilo pre samog osmišljavanja te radionice, ali sada mi je došla ta ideja i mislim da onako kad radiš nešto i što vidiš koliko ljudima pomaže, samo te nešto još dodatno ohrabri. Tako da će ta radionica vama biti dostupna i nakon završetka tih mjesec dana u kojem radimo. Kada jednom pristupite, svaki sljedeći put sa novim ženama ćete moći da pratite nova live uključenja, nove odgovore na pitanja, novi rast, nove jasnoće i mislim da će to zaista ženama puno pomoći jer kada imaš tu jednu podržavajuću okolinu, kada možeš negdje da dođeš i da nešto pitaš ili da ne pitaš nego je već rješenje tu, mislim da to jako pomaže da promenimo naše živote i da zapravo živimo ono što i zaslužujemo. Ispod je mail na koji se možete prijaviti, tako da pročitajte sve detaljno i nadam se da će vam i to pomoći i služiti i očekujem vas na radionici, a pišite mi kako vam je video pomogao.